Na početku konferencije za novinare Vladimir Arsić, direktor fudbalskog kluba Napredak, prisutno je upoznao sa dešavanjima tokom pripremnog perioda Napredkovih fudbalera. Organizacije pripreme, to smo dobro prošli, organizovali smo 14 dana na Tari, a uz pomoć našeg šefa, gospodina Kosanovića, uspeli smo i da po prvi put odemo na jedan međunarodni turnir u Portugaliji. Tako. Ovom prilikom zahvalio bi se i preduzeću Vodovod koje nam je, imali smo veliki problem oko navodnjavanja, tačnije zbog radova oko stadiona. Nismo imali pritisak i bilo je baš onako teško da se organizujemo oko polivanja terena s obzirom da smo mi imali neku investiciju u vidu prskalica. Tako da je Vodovod reagovao brzo i ovom prilikom mi se zahvalio na tome. Sezonske karte, dodao je Arsić, puštene su u prodaju dve nedelje pred početak prvenstva i do sada je prodato oko 270 sezonskih karata. Opšti zaključak direktora kluba je da Napredak sa novim sponzorom opreme za fudbalere spremno dočekuje početak Superlige Srbije. Sa tim se slaže i šef stručnog štaba fudbalskog kluba Napredak Milorad Kosanović. Otvaranje sezone je uvek isto, ali svi kažemo da je to nešto neizvesno, teško, u stvari je to sasvim jedna obična prvenstvena utakmica u koju treba ući normalno i pokušati napraviti dobar rezultat. Protivnik je jedan starosedeoc prve savezne ili lige, znači tim koji ima iskustva, ima snage, tim koji ovde neće doći da se samo brani, naprotiv, da će ovde da uzme neke bode ako mu dozvolimo, ali mislim da smo spremni da odigramo dobro u utakmicu, iako smo imali nekoliko teških momenta u ovim pripremama, pre svega najgore je bilo jedno vreme na Tari gde nismo imali uslove za normalan rad zbog terena koji je stvarno bio u jako lošem stanju. Kosanović je rekao da je zadovoljan činjenicom da je tokom prelaznog perioda koji još uvek traje veliki broj i dosadašnjih igrača ostao u timu Napretka. Desilo se nešto ovih dana, ali ne mogu da potvrdim do kraja, ali mislim da je jedan od najboljih ili najbolji mladi igrač Napretka otišao iz Napretka, a to je Jesse Sekirika. Mislim da će završiti u Turskoj. To je ono što je neprijatno i što mi smeta, ali na to ne mogu da utičem i idemo dalje. Dobili smo Alibodića nazad, doveli smo još dva igrača, jednog u zadnju, jednog u srednjoj liniji, tako da ćemo biti potpuno u redu za prvenstvo. Ambicije fudbalskog kluba Napredak i dalje su iste, a to je gornji deo tabele Superlige Srbije i kasnije u doigravanju što bolji rezultat, zaključio je Kosanović.